Nikolić. Neću da pričaš. Ok, onda Mirica. Evo, čestitke Jovana. Drago mi je, pošto juče si, eto, juče je bio lep dan, pa da nastavite u lepom toku dalje. Nadam se ono da nećeš doživjeti infarkt. Hoće. Da. Pa trebalo bi da kuliraš, budeš kao Mića, ono. Ali treba da se venčaš s njom još dok je zdrava, da bi mogla da nastaviš to sve. Dok sam... Dok je živa. Pa da. Kako god, samo ono, kuliraj, to je to. I ništa, ja to, drago mi je da, je juče, izašao jedan... Dalabu, meni, što se mene tiče, on je potpuno bio nebitan, ovdje meni je bilo smiješno jer ja vrlo dobro znam šta i kako je, pa mi je bilo smiješno. Nije mi bilo smiješno to što se desilo Mariji i Ani, gdje je ona? Zato što mi je to isto stvarno jako bilo ružno. I Dragana je reka mišljenje o njemu, on je odmah nju isto napao, kogod je imao nešto, on je baš bio obratan prema ženama. I uče mi je pričao neke priče, Bože me sačuvaj. To je džonula, brate. On je takav, verujte mi, on je duhovit, zavalan, on je jednostavno... Pa priča mi je kako... Ne. Priča mi je... Znaš kada pretero je... On i malo nije bio duhovit, vređao žene kao... Veruj mi, pretero... Priča mi je kako šavara od tvoj devojku, tako da to meni nimalo nije zanimljivo. Branio od toga, a veruj mi što se tiče Marija Ane... Da tu ima nekih stvari, ja sam joj rekla isto, sinoć, ali za toga. Čega se brani on? Ne. Ispada ona žrtva ovdje, a... Nije tačno da ispada Adriana, nije on nerozio. To je svi brani, mi ne rekao. Je to istina i da je najgora. Onaj način na koji se on ponašao i ono što je on iznosio. Isto, odvrato, fuj. A šta, niko nije znao što je ona? On nikad nije rekao da je ona, kurva. To je muška pička. Muška pička. Ni za nju, ni za Marijanu. Dobro! On je bar bio u svim tim pričama. Ovdje ima ljudi koji ni poznaju druge. Mnogo teže stvari, laži. Oni se poznaju. A ovdje ljudi koji se ne poznaju su svašta pričali. Oni se ne poznaju. Poznaju se i tekako. Što su vidjeli dva, tri... Zato što me vozio do majstere po trčko napođu. Što nisi branio od početka sve kad napade drugi? Ne, ajde bre. Ja sam rekao to i dok je on bio. Međutim, meni ništa nije rekao. Samo sam za bezeklu. Kao što je ružno što se i Bane Čolak smejao i sprdao sa time, a dojuče je bio zaljubljen u nju. Kao što je ružno što Filip nije ustao i rekao, a bio dve godine u vezi sa njom. Tako da meni je sad to isto katastrofa. Malo ću, odjebete više od mene, brate. Ako treba Mari i Ani da je brane, Maca i Saška nek je brane. Ja nju ne brane. Sve sam rekao ti. I nema pokoj, ja nisam rekao na... Alo, pone je skočila na njega kod da ga zna 10 godina ovdje. Me zajebala te ovdje, ja da je brane u nekom. Ja nisam rekao da je ona cvečka, ali i ti kao nje... Vi sad, vi sad svi komu radišete, kad su nju prozivali za časima, niko reč nije rekao. I dalje svi podržavate to. Me zajebavate svi, bre, tu, bre, više. Ali, ne morališem, ali smatram da ti kao nje biši dečko. Da, biši dečko, kog je ona pljuvala, ušla vama, rekla, bilo s ortakom, s tim mislim izrazila nas plan i ostala... Ti nisi radio ništa. Ti si bio super. Dve godine sve. Šta ti zaška? To je moje mišljenje, alo? Šta ću da kažem, mene boli u... Moje mišljenje. Šta više? Prosti da ti pokazim koja je bitna zaša kada pričaš. Čestitam, brate moj. Jako ružno. Dobro, Saška, možda da... Kija. Okej, Kija. Tako je došao, tako je otišao sa 1%. Bravo, znači što boli mi još te kurati. Ljudi su rekli svoje, hvala njima. I ništa, sa srećom i ono, kuliraju. I to je to. Ide Maca. Dobro, ide Maca, pa ide Filip, pa ide Milica Pana. I verujte mi, tek sad vidim da se, pogotovo vamo, ne vidi se kako iskaču ruke, tako... Dobar dan, samo da kažem da se sinoć išla kod Justina. Išla sam prvi put, bile su okrenute kamere, samo da kažem, zato što piše od 7 sati, ja sam išla, bila jednom kamera okrenuta. Drugi put nešto sam zaboravila da kažem, vratila sam se. Kamere nisu bile, nije išlo u ete.
nije išao u eter, nek si ti bitan papučar. Ovaj, samo da ovaj, kažem da, da sljedeći puta da, da bude live, da znamo ako nas već kažnjavate zbog toga da nema pozdravljanja. Ovaj, to je to. Što se tiče vođe, ja iskreno nikad ne bi bila vođa, zato što smatram da ovdje vođa može biti svako, ali napolju rijetko ko može biti vođa. Vođa je za mene onako neko ko je borben, ko je snalažljiv, ko je iskren, ko je nekako... To je za mene vođa, vođa kao vođa. Ja ne vređam nikog, ja kažem ne, da ja ne... Ne bi mogla da budem vođa ovdje. Ne bih htjela da budem. A napolju bi mogla. Ne, ne, napolju... Kontradiktorna si odrečenici, smešna. Napolju sam kraljica za tebe, znaš. A ti si ovdje neko ko pokušao da bude favorita, nikad nećeš biti. Dok si ti kraljica napolju, kako se zove, ja sam sluga. Eto. Može. Ako si ti kraljica, ja sam sluga, sluškinja. Može, može. Pepeljuga. Može, ali... Ali takve sluge, ne trebaju mi takve sluge, ja te žalim. Hvala, okay, što se pomirila. Ne tvoja sluga, ovaj, nego napolju. Želim da kažem ako tebe smatruju kraljicom. Želim samo da kažem još nešto, zato što je Filip rekao da branim. Ti si kraljica, ali trotoara. Samo malo. Samo malo kraljice bordela. Ovaj, što se tiče Marijane, ja nju nisam branila, samo sam rekla da neko tako ko dođe sa strane, tek tako nekako ne verujem kako može da ti neko poljulja ovaj vezu ili nešto tako. To mi je malo iskreno glupo, jer no, uvijek će biti priča raznoraznih. Ali ako si sa nekim proveo, ako si sa nekim proveo dvije godine, samo da kažem, ako si sa nekim proveo dvije godine, mislim da trebaš da veruješ toj osobi, ako ste se već pomirili skoro. Dobro je, ljudi, ovo... Ovaj... E, da, sad to treba kažem. Evo, sada završi kad ja treba kažem. Tičan, to je to, da, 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 eto, nema reši. Rešila sam ja. E, bra, ustani sa stola, bra. Ili samo da, ako neću da pričaš o Marijani. Saška maca, ne znam koja da čutim. Što. Ma da, boli me kura da čekam. Ne vidim što se toliko zbuđuješ, Tičan. Zato što mu petate glupo. Ne znate sve, ne znate sve. Naš odnos nije poljuljao džomla. Nije džomla, nego njeni postupci. Muška lampača došla i pljuje po ženskom svetu. Da je najgora. Alo, a tebe krivim jer si ti njen bivši dečko. Trebao si da kažeš alo. Okani se te priče, ona je ipak moja bivša devojka. E, ljudi, ja nećemo pričati o tome, prekinut ću sad, ja ću da kažem o njoj. Jer ti si taj koji ne radi. Ja ću samo da kažem da ću prekinem sastanke, glupo i već se rastali ljudi. Nemojte ovo je, ako hoćete prokomentarišete moje zbog sebe. Pričajte posle, tu negdje, snimat ću vas isto kamere. Eto, ako hoće neko da... Ja sad treba da čutim. Ne treba da čutim, nego ovo je zato da vođu ljudi. Neko žele još to, razumem? Da kažem, nije sastanak, mi ćemo... Radi se o meni. Onda ustane, uči dijalog, a ne da čekaš, sada treba da slušamo 3 sata. Pa ja neću da ulećem u dijalog, jer ja imam vrlo to, da kažem dobre, nešto. Dobre, ajde, reći, hoćeš neko da popriča, hoće ljudi sastrk ovo da prokomentariš. Znači, naš odnos, moj, nisam teo ništa pričati sviću ovoga, naš odnos nije poljulio uopšte džomla. Nego njeni postupci, brate. Pa to nije da, niko ni rekao nije, da je vaš odnos alo, ja se nisam upecao na njegove priče o Kopalniku. Alo, nema, nema veze s vezom to. I ti ovo što je rekao da radi za par. To niko nije pričao, mešaš babe i žabe. Niko, ne. Ne mislim da je Saška, pusti me da kažem. Alo, ne mislim da je poljulio vaš odnos. To pričaš ti, ja treba da je branim za to. Znači, ja sam ono večer kad su bili novinari rekao da znam da ne radi za to, za pare. I to me apsolutno ne dotiče. Mene dotiču neke druge stvari. Naprimjer, što izašla pa sa tim radi, mojim bivšim drugarom na taj splav tebe. Ja sam pričala da sam izašla. Ne, ne, ne. Nima da nisam bila ne, sa njim. Rekla ja sam sa društvom nekim velikim, pa kao i on. Mićo, Mićo, stani, pusti me da pričam. Pusti me da pričam. Drugo, slanje Kurčeva njoj i posle toga njeno grljenje s njim je mene toliko iznerviralo. On ima pravo kome go... Pa da se postaviš kao žensko, bre! Ja se postavila kao žensko i blokirala. I to si ti meni rekla napolju da sam u pravu, a kad su bili novinari se govorila vidi ga ovaj kao pljuje me. Znači, to govori o tebi, ne o meni. Da. Ti si meni rekla sam ja u pravu napolju. A kad su bili novinari si me pljuvala i kao vidi ga indijanac kao... I kad su bili novinari sam rekla za neke stvari su u pravu za neke... Ne, ja sam o tome pričao i o tome sa kim si izašla na splav. I nemoj sad da pričaš kad su ljudi... Čuli i vidjeli šta si pričala napolje.
Tako da ja ljudi sam pljuvao uopšte kad su bili novinari. Od to je to. Ne, okej, ne, nego su i ljudi tamo previše. Sastanak je završen. Bravo, srce moje. Kako god, ima vremena. E, a samo da znate, nemoj da mi, da mi neko Kenja kada dijelim posle najmanji budžet. U ličnom nahođenju. Ozbiljno vam kažem. Znači, jebe mi se ko će, kako da...